Dobro veče, pratite omladinsku emisiju Ispitivanje. Svi dobro znamo u kakvom vremenu danas živimo, vremenu tehnološkog napretka, eri kompjuterizacije. To je svakako dobro, ali sa sobom može da nosi i često i nosi velike rizike. Nekada sasvim nesvesno možemo postati i žrtve zloupotrebe na društvenim mrežama, a često su one povezane i sa zloupotrebom ljudi i sa trgovinom ljudima. O svim ovim temama večeras ćemo razgovarati sa Nikolom Rajkovićem. On je mladi čovek koji je, ovo ću morati da pročitam jer zaista ima dosta toga, menadžer bezbednosti, specijalista za terorizam i organizovani kriminal, master menadžer za terorizam, organizovani kriminal i bezbednost i specijalista forenzike. Nikola, dobroveče. Dobro večer, Mari. Ima dosta toga tu, je li tako? Baš si se opredelio da ideš u ovom pravcu negdje, da se baviš kriminalitetom, to jest da istražuješ o tome i da to negdje bude tvoj poziv. Pa da, to me jednostavno od uvek privlačio taj vid posla i eto, odlučio sam da krenem u tom smeru da se bavim protiv mnogih devijantnih ponašanja u našem društvu. Reci mi, ti si upravo kao jedan takav mladi čovek okupio mlade ljude. Upravo je cilj širenje bezbednosne kulture. Kako si došao na ovu ideju? Da li je to danas najveći problem, pa si negde prepoznao da bi na tome trebalo da se najviše radi? Pa svesni smo toga da živimo u društvu kako je naše, da imamo indikativno bezbednosne probleme koje se trudimo da rešimo, ali jednostavno ne može se rešiti to samo od sebe. Te smo mi došli na ideju da krenemo sa tim nekim projektom, da širimo bezbednosnu kulturu među mladima i da nastavimo u tom duhu kako bi se mladi edukovali o svim tim bezbednosnim problemima i kako bi najviše upoznali prevenciju, odnosno kako izbeći neki od vidova ugrožavanja bezbednosti. Reci mi, da li su ljudi koji su sa tobom u toj grupi, da li su takođe negde i stručno povezani sa ovom oblašću kao što si ti? Da, kolega Nikola Stajić, on je takođe po struci isto što i ja. Tu je naš takođe drug predsednik Justine omladine, Stevan Milošević, on je po struci profesor razredne nastave, ali izuzetno dobro poznaje tematiku, pa nam se pridružio u celom ovom projektu. Bio je on naš gost takođe u jednoj od prethodnih emisija. Kada govorimo o bezbednosnoj kulturi kod mladih, svakako treba da se radi na tom podizanju svesti, kao što si rekao, pre svega na prevenciji, jer čini se kad do problema dođe da mnogo puta bude i kasno. Na kom je nivou bezbednosna kultura uopšte kod mladih ljudi inače u zemlji, a i ovde na lokalu? Nažalost, mala, niska. Zašto? Zato što glavni problem nedostatka te bezbednosne kulture jesu mediji. Mediji kao oruđe koje menja kompletno društvo bukvalno prikazuje neke stvari kako ne treba. Mladi sve češće gledaju medije i ugledaju se na ljude koje su ekranizovani poput kriminalaca, starleta i slično i bukvalno ne mogu da čuju ništa pametno od njih. I obzirom da nemaju ništa pametno da čuju, oni se ugledaju na njih. I teže ka tome da budu kao oni. Zato što je to sada cool, to je sada in. A kako to može da se promeni kod mladih ljudi? Pa može edukacijom. Može edukacijom, može vraćanjem onih kvizova. Gde su bili kvizovi i oni koji su bili ranije? Kada smo vi i ja bili mali, kad smo gledali one kvizove. Gde su sada ti kvizovi? Zašto mladi ne gledaju danas te kvizove, ne gledaju razne emisije gde se deca takmiče u pevanju nekih pesama za odrasle, a ne dečijih pesama? Čini se da opet nekako jeste da je to nešto što se plasira sve više, da je postalo masovno, ali imamo svakako izbor, čini se. Ipak ne moraju mladi ljudi da gledaju to ukoliko im to ne odgovara. Mislim, da li taj izbor može da se napravi ili u tom uzrastu nekako se ide za tim što je moderno i što je atraktivno? Pa upravo tako. Ide se za nečim što se do danas kaže cool. Svi teže ka tome da budu cool, da budu viđeni, da budu popularni. I bukvalno za malo slave, za 5 minuta slave će uraditi mnoge stvari koje da nisu ni svesni da mogu sebe da ugroze na taj način. A da li ste se sretao sa takvim primerima? Da li imaš iz prakse možda neke mlade ljude koji su već negde, da kažem, postali žrtve društvenih mreža ili čega već, da su se već našli u tom začaranom krugu? Da, naravno, znam, imamo primjer u gradu konkretno da je recimo žrtva jednog vida nasilja, odnosno cyber nasilja, bila i profesorka jedne srednje škole
I mislim da je to dovoljno jer ovakav vid, savremeni vid nasilja ne poznaje ni pol, ni uzrast, ni profesiju, ne poznaje ništa. Znači, ide za tim gde, šta je interesantno zapravo. A koji su ti najčešći vidovi rizičnog ponašanja kod mladih? Vi ste sad održali jedno predavanje, o tome ćemo malo kasnije, koje je vezano za trgovinu ljudima, ali ste imali niz nekih drugih predavanja. Šta su to sve danas rizična ponašanja? U kom pravcu idu? Pa to su uglavnom nastavnička ponašanja. Zato smo i organizovali u sklopu projekta Mladi u borbi protiv nasilja nad mladima pet predavanja koje smo održali do pre par nedelja. Jedno predavanje je bilo nasilje u porodici. Svesni smo toga šta se dešava oko nas. Svesni smo da svakodnevno je sve veći broj dešavanja tih krivičnih dela nasilja u porodici. Imali smo skoro primjer da je sin izbao majku. Da bi se taj problem smanjio, ukazivao na postojanje tog problema, mi moramo da pričamo o tome. Znači, što budemo više pričali, više će se širiti svest. Više će se ljudi sablažnjavati na takvim vidom ponašanja. Zatim imali smo predavanje o vršnjačkom nasilju koje je izuzetno prisutno danas po školama, naročito u osnovnim možda i manje, ali u srednjim više. I da li tu dolazi do one situacije, ti nisi dovoljno cool, sad ćemo tebe da maltretiramo i tako dalje? Pa u ostalom i pored toga, uglavnom se to vršnjačko nasilje zasniva i na diskriminaciji. Znači, to je polna, rasna diskriminacija. Koliko sam ja siromašniji od vas, verovatno ću biti žrtva ismejavanja u školi, zadirkivanja od strane drugih učenika i sl. Zatim smo imali predavanje na temu cyber nasilje, koje baš govori o ovome što ste me sada pitali. Imali smo predavanje na temi o alkoholizam i narkomanije kao uzrok nasilju, koje je držao naš kolega, to je član grupe, Nikola Stajić, koje je izuzetno dobro propraćeno. I eto, na taj način što smo prikupili te mlade, dali smo im primer, iz prakse smo u toku predavanja prikazali jedan primer nasilja, simulacije nasilja vezano za alkoholizam i narkomaniju. I zato smo imali posljednje predavanje koje je bilo na temu medijsko nasilje nad mladima, koje je, nažalost, u sve većoj ekspanziji. A reci mi, da li su društvene mreže problem modernog doba? Da, naravno, jesu. I ono, zapravo nismo ni svesni, mi koristimo društvene mreže i zabave da bi se reklamirali, u smislu ako se bavimo nekom djelatnošću pa da reklamiramo te naše proizvode, ali nismo ni svesni koliko mogu da nam zapravo naškode te društvene mreže. Znam primere iz prakse gde su mladi ljudi koji su koristili društvene mreže naših godina otprilike završili fakultete, konkurisali za posao. Na svojim društvenim mrežama su objavljivali neke postove, neke linkove, nešto, i samim tim neke slike, naravno iz noćnih provoda, pošto je to danas aktualno izuzetno, gde su zbog toga nisu dobijali posao. Znači, taj neko ko vrši tu selekciju, da, upravo tako, sve se prati. Kako da se zaštitimo? Dobro, mislim, to se u posljednje vreme često dešava, bukvalno sve je dostupno na internetu, to sami dovodimo do toga, naravno, s obzirom da sve objavljujemo, da u svakom trenutku neko možda zna gde smo, šta jedemo, sa kim se družimo, gde izlazimo, i tako mnogo puta i dođe upravo do problema i do zloupotreba, uvek mogu da vas nađu, da znaju gde ste, u kom ste društvu, gde se krećete i tako dalje. Koliko se taj problem dešava? Pa, evo, od jutros kada sam ustao, uhvatio sam svoj mobilni telefon, pogledao što ima na društvenim mrežama i shvatio sam da su se već neki od ranog jutra, kako se to kaže, čekirali u kom su restoranu, u kom su kafiću, gde piju kafu. Samim tim, oni ne znaju da samim tim mogu biti potencijalne žrtve. Naročito o temi koju smo imali za nama, o trgovini ljudima. Jer su zapravo trgovci ljudima oni koji prate pre toga. Znači, u nekoliko faza se odvija taj cel proces. Prva faza je regrutovanje. Oni prate, vrše nadzor određenih ljudi, bukvalno selektuju ljude koje će uvući u taj lanac trgovine ljudima. A kako da se danas zaštitimo od toga, s obzirom da je to nešto što je moderno i da nekako svi smo tu prisutni na tim društvenim mrežama i, kao što si sam rekao, čini se više iz šale i zabave, objavljujemo stalno te postove. Kako da budemo tu, a da se zaštitimo od nekih vidova zloupotreba? Šta je to što vi govorite na vašim predavanjima mladim ljudima? Na koji način oni da se zaštite od zloupotreba?
Pa pre svega, ta prevencija polazi od nas samih. Znači, 95% smo mi odgovorni za naše aktivnosti na tim društvenim mrežama. Mi smo ti koji postavljamo te postove, mi smo ti koji lajkujemo, šerujemo i slično. Objavljamo te naše slike sa iznoćih provoda i slično. Sve te slike mogu biti zloupotrebljene. Danas mnogo mladih ljudi, sve više mladih ljudi pozna ove moderne programe, Photoshop i slično, gde se mogu lako montirati slike i na taj način ugroziti nečiji legitimitet što se tiče rada na poslu možda ili u školi, da se opet je povezano sa svim temama koje smo imali, sa vršnjačkim nasiljem, gde smo imali primjer da je uzrok ubistva deteta bilo zapravo sa društvenih mreža. Jer su njegovi drugari objavili te neke slike, šalili se na njegov račun, on to jednostavno nije mogao da podnese taj teret i izvršio se mu ubistvo. To je bilo u Nišu, inače, pre par godina. A da li je lek da uopšte nemamo društvene mreže? Pa, društvene mreže danas mogu da budu izuzetno korisne. Samo ih treba pametno koristiti. I šta se po tim podrazumeva, šta možeš ti sad reći svim mladima koji nas gledaju, kako da pametno koriste društvene mreže? Da ne objavljaju gde se nalaze, šta rade, s kim sede, da ne šeruju postove kojih mogu ugroziti, jednostavno. Da ne ulaze na sajtove koje mogu da ih drugačije prikažu, jer se tamo sve prikazuje. Ako ja lajkujem neku stranu koja je tamo, koja je možda zbog sebe, svoje lične potrebe želim da lajkujem tu neku stranu, da pratim te neke postove, može to mene prikazati drugačije na društvenim mrežama. Zato što se pojavi onako da sam ja lajkovao tu i tu stranu, na primjer. Da. Reci mi, kada govorimo o ovim predavanjima, već si pomenuo koje ste sve predavanje održali i sada skoro nam je bio Svetski dan borbe protiv trgovine ljudima, to je negde, da tako kažem, najsvežija tema, najaktualnija, o tome smo već govorili u okviru našeg informativnog programa. Malo pre si počeo malo o tome da pričaš koliko su povezane društvene mreže i ta trgovina ljudima i kako još dolazi uopšte do tog problema trgovine ljudima i šta je trgovina ljudima? Krenut ću od početka. Od šta je? Trgovina ljudima zapravo predstavlja jedan globalni problem koji ne poznaje ni pol, ni granice, ni rasnu, versku pripadnost, znači ništa od toga. Možemo svi biti trgovina ljudima. Svi smo mi potencijalne žrtve zapravo trgovine ljudima. Ja, vi, bilo ko. Samo je pitanje vremena i načina da li ćemo biti i kada uvučeni u tako nešto. Društvene mreže zapravo predstavljaju jedan vid reklamiranja nas samih. Jer samim tim prikazujemo ko smo, šta smo, gde smo. Postoje klasa društva gde su siromašni i malo, gde koriste, da ne idu po tim provodima jer nemaju novca. I sad sve to prati, to se sve može videti, sve se to prati. I onda su automatski ti ljudi, odnosno te osobe, potencijalne žrtve. Zašto? Zato što u takav lanac svi trgovine ljudima ulaze uglavnom oni iz siromašnih sredina. To su negdje ciljna grupa ljudima koji... Upravo tako. Šta govore podaci? Koliko je ovaj problem prisutan u društvu? I da li je tačno ono da nam se uvek čini da se to tamo negde nekom drugom dešava, da to neće da se desi nama, da je to negde daleko od nas, dok ne čujemo neki slučaj iz našeg okruženja i okoline? Koliko je ovaj problem prisutan inače u društvu, a koliko je prisutan upravo kod mladih ljudi? Problem je možda i nedovoljno prisutan u društvu. Zato što je ovo stvarno veliki problem kompletnog društva, ne samo kod nas ovde u našoj državi. Imamo državu Kosovo koja je samo proglašena. Uglavnom se tamo odvode žrtve. A to, da li mi reagujemo tek kad nam se nešto desi? Da. Imali smo primjer, moću samo se vratiti na kratko, predavanje nasilju u porodici kad smo držali. Pre toga smo imali simulaciju, realnu simulaciju nasilja u porodici u centru grada, gde su predstavnici Radio-televizije Vranje ispratili tu našu akciju i snimali smo, glumci su odradili svoj posao kako treba. Stvarno, ovim putem im se zahvaljujem još jednom. Imali smo situaciju gde su svega dvojica njih prišli. Dvojica prolaznika. Bila je situacija gde je momak maltretirao svoju devojku, vukao je za kosu, udarao, psovao, vređao, svašta nešto i u jednom trenutku je samo jedan čovjek prišao. I to možda možemo sada i da pogledamo, ja se izvinjavam Nikola što te prekidam, to bi bilo dobro sada da vidimo ako možemo odmah kako je to zapravo izgledao taj događaj.
Na scenu nasilja skoro niko ne reaguje. Ljudi se okreću od tuđih problema, kaže jedna prolaznica. Grupa mladih koja je organizovala simulaciju potvrđuje surovu istinu da ljudi nisu dovoljno edukovani na koji način da reaguju u slučaju da primete bilo koji vid nasilja. Strah od reakcije nasilnika obično parališe i tera nas da okrećemo glavu. Zato je potrebno da se mladi ljudi udruže i nađu način da smanje slučajeve svih vrsta nasilja, kaže Nikola Rajković, lider neformalne grupe za bezbednost i humanost. Što više budemo pričali o tome, više će se širiti svest i samim tim ćemo širiti bezbednosnu kulturu među mladima, da se treba boriti protiv nasilja i da ne treba dozvoljavati da se tako nešto dešava. Zanimljiva je činjenica, kažu ovi mladi ljudi, da iako nije bilo empatije kod sugrađana, niko se nije setio da slučaj prijavi policiji. Pasivnost ljudi na scene nasilja je alarmantna, pa edukacija makar podelom flajera i organizovanjem tribina na ovu temu dobra kao preventiva, dodaje Rajković. U policijskoj upravi u Vranju kažu da za prvih 8 meseci ove godine protiv 124 lica podnete krivične prijave zbog nasilja u porodici. U 2015. godini registrovano je 155 krivičnih dela nasilja u porodici, a podnete su 153 krivične prijave protiv 133 izvršioca. Podaci osnovnog javnog tužilaštva govore da je tokom prošle godine prijavljeno 15 lica, a samo protiv jednog lica je podignuta optužnica. Evo, videli smo upravo, nije bilo planirano, ali smo videli kako je izgledao sam taj događaj u centru grada i mislim da su komentari suvišni. Kao što si rekao, skoro da niko nije... Skoro da niko nije reagovao. Nažalost, na to našem predanju ja sam rekao da su rezultati poražavajući. To je uveliko bilo istraživanje uživo. Jer smo imali činjenicu, videli ste na snimku, da je reagovao samo jedan čovek. Mi smo dva puta ponovili tu istu situaciju u donjem delu grada, u donjem delu šetališta, ispred robne kuće, gde je reagovao i drugi čovek, ali samo zato što je prepoznao žrtvu, odnosno potencijalnu žrtvu, moguću žrtvu. Zašto se sklanjamo od toga? Zašto ljudi tako reaguju? Zato što nemaju svest o tome, zato što nemaju kulturu o tome da treba pomagati ljudima u nevolji. Jednostavno nemaju. Mi težimo ka tome da širimo tu bezbednosnu kulturu, da edukujemo mlade da treba reagovati mimo ovoga što niko nije prišao. Svi su prolazili i gledali su u redu. Mene je strah da reagujem zato što je nastavnik jači i fizički veći od mene i ja ne mogu da mu se suprotstavim, jer ću dobiti batine, verovatno. Ali zašto niko nije reagovao tako što je bar pozvao policiju? Imamo saradnju sa policijskom upravom Vranje, zvali smo ih. Rekli su nam da niko nije pozvao u tom periodu, jer su pre toga bili obavešteni naravno o celoj toj akciji. Dali su nam podatak da niko nije pozvao policijsku upravu Vranje i obavest u tom slučaju. Naprosto neverovatno zvuči. Poražavajuće. Neverovatno. Reci mi, koliko su mladi ugroženi i koliko su često mladi upravo žrtve trgovine ljudima i nasilja? Naravno, sve češće. Mladi su sve češće žrtve i nasilja i trgovine ljudima. Imamo situaciju gde mlade devojke i glavni problem zapravo jeste opet se vraćaju na siromaštvo. Ljudi nemaju para. Živimo u društvu kako živimo. Politička situacija je takva da mladi nemaju posla. Završe fakultete, polazim od sebe. Ja ne radim nigde. Završe fakultete, nemaju perspektivu, ne znaju šta da rade, upuštaju se u poslove koje mogu doneti novac, ali nisu svesni rizika. Imamo mnogi koji su otišli u inostranstvo da rade. Oni su otišli preko nekih agencija koje obećavaju kule i gradove. I to često može biti zamka. I to naravno da može biti često. Imamo non stop odlaze i naše poznate starlete odlaze u Dubaj i ovim zemljama Bliskog istoka gde su zarade velike. One tamo rade kao neki PR-ovi tog tipa nešto, u stvari ko zna šta rade. Imamo situaciju, znam iz nekih primjera ovde iz grada, da su neke devojke otišle u inostranstvo, radile su, naravno da neće reći o tome šta su radile, ali znam da su se bavile tim nekim delatnostima dok su bile ovde kod nas. I to je, opet da kažem, poražavajuće. I mi smo ovde područje koje je blizu, kao što si rekao, i Kosova, i Bujanovca, i Preševa, i čini se da smo često svedoci tih nekih upravo događaja, nažalost. Čuli smo koje ste sve akcije organizovali do sada. Svakako ono što je posebno zanimljivo jeste i ta simulacija nasilja
na šetalištu, to je nešto što nam je, što nas je bukvalno osvestilo onako kao pesnicom, što se kaže kao malju glavu da nas udari, jer zaista svi smo negde bili svesni toga da nemamo dovoljnu svest o tim problemima savremenog doba, ali da ovoliko nemamo svest, čini se da niko nije negde očekivao da će samo jedan ili dvoje ljudi da pomogne. Čime ćete se u budućem periodu baviti i da li ćete u ovom pravcu nastaviti da radite kada govorimo o vašoj neformalnoj grupi za bezbednost i humanost? Da, naravno, zato što nam je cilj bio od samog početka da širimo tu bezbednosnu kulturu. Do sada su se naše akcije zasnivale, situacija je bila tako u vezi projekta, evo sad je ovaj svetski, evropski dan bio borba protiv trgovine ljudima. Naše buduće akcije će se zasnivati i na humanostima. Da, to sam htela pitati, s obzirom da je bezbednost i humanost. Da, u planu su zapravo projekti koji će se bazirati na humanost, na prikupljanje osnovnih životnih namirnica za početak i donacija nekim siromašnim porodicama u gradu i u okruženju, naravno. Zatim, imamo u planu neke od bezbednosnih tema takođe da radimo predavanje na tim temama. Zapravo planiramo predavanje o verskim sektama, zato što je to danas isto prisutno kod nas. Zatim, pojmu o savremenom fenomenu terorizma danas i ranije kakav je bio, zato što svesni smo bezbednosne situacije u svetu. Mi možda nismo trenutno, interesantno područje za islamsku državu i slično, ali nikad se ne zna. To je zapravo fenomen koji je iznenađujući. Imamo, pored Kosovo, koje znamo da je tamo delovale terorističke organizacije poput OVK i ANA, nikad se ne zna kad mogu opet da se aktiviraju. Iako imamo taj obaveštani sistem koji radi, opet nikad ne možemo znati, nikada ne možemo biti 100% bezbedni. Zato oprez. Da li je to savjet mladim ljudima ovako pred sam kraj? Šta bi ti poručio svim mladim ljudima? Čega da se paze? Rekli smo već da ne objavljuju sve što rade na društvenim mrežama. I šta bi još savjetovao ono što govoriš inače i na predavanju? Savjetovao bih da pre svega budu oprezni zbog sebe. Da pozivamo ih ovako sve da dođu, zato što bi trebalo da čuju, iako znaju možda nešto o tim nekim pojmama na kojima držimo predavanje, dođite da čujete nešto novo. Samim tim što ćete se edukovati i čuti nešto novo, samim tim sešćete sa prijateljem na kafi i rećete, bio sam na tom i tom predavanju, pričali su o tom i tom. Na taj način, od usta do usta se širi ta bezbednosna kultura. A koliko često ljudi koji su žrtve i mladi koji su već žrtve govore o tome i da li uopšte govore? Mladi su sve češće žrtve, ali ne govore o tome. Zato što se samim tim u društvu dobijaju etiketu. Dobiti etiketu u ovom našem društvu može izuzetno imati psihičke posljedice na žrtvu, zato što ako sam ja recimo neko ko poznaje dobar deo ljudi u gradu i imam neku etiketu da sam žrtva nečega, uvijek će me ljudi sa strahom onako gledati i možda će me izbjegavati, zato što ako sam jednom bio žrtva recimo trgovine ljudima, koje su šanse da ne budem opet? I to je upravo ono guranje problema po tepih. Upravo tako. Hvala ti, Nikola, što si bio gost omladinske emisije. Za sam kraj, zamolila bih te da mi kažeš šta još ovako, da li ima slobodnog vremena, čime se baviš u slobodno vreme, da li nešto čitaš, da li imaš neki hobi, da li se baviš sportom? Sportom se bavim rekreativno. Trenutno sam pripravnik na stručnoj praksi u Omladinskom savezu. Bavim se muzikom u slobodno vreme. Imao sam bend jedno ranije. Sada sam sa novim bendom i sviramo po gradovima, trenutno još uvijek nismo svirali u Vranju, ali imamo u planu i to. Lepo, eto, svestrana mlada osoba koja u svakom slučaju i radi na unapređenju društvene zajednice i svesti kod mladih ljudi. Ja vam želim puno uspeha i nadalje. Eto, dragi mladi ljudi, čuli ste, budite pažljivi, budite obazrivi, pametno koristite društvene mreže, nemojte da živite sa tom idejom da se strašne stvari uvek dešavaju tamo negde i nekom drugom, jer nikada ne znamo kada mogu da se dese upravo nama. Bilo je ovo još jedno ispitivanje, a mi se vidimo i čujemo narednog ponedeljka.